Ljudi, danas ću vam pokazati jedan trik. Vrlo je jednostavan i objasnit ću ga. Znači, Guardians karte, vidite, sam da namjestim kameru. Evo ga. Znači, tu su nam 4 dečka. Ovaj. Znači, oni su se dogovorili da će pljačkati banku i sada ću vam pokazati koji su to. Znači, kara, pik i tref. Pjevam u dnevnom boravku. Da, tako to ide s onima koji znaju pjevat, oni pjevaju dnevnom boravku, a mi ostali se sakrivamo u WC-u. Večeras ću spjevati jako tešku pjesmu, jer te strah. Nije mi strah. To vas sestra gleda zvijezdice. Ova će ih čekati na krovu. Sad svako ide na jedan kat. Ne znam šta će biti, ali šta god bude, bit će dobro. Bravo, to je strah. Znači, ima razmaka. Međutim, dolazi policija i sada će se svi stvoriti na krovu. Kad ih je pozvao, znači svi se stvaraju na krovu. Vidite. I to je bilo sve za danas. Subscribe-ovajte i lajkajte ovaj video. Bok!